Ćao svima, moje ime je Teodora, danas ćemo igrat Survival, s nama je tu Nikola. Ajde prihvat, deco, jedite. A paštete? Nema paštete? Ajde paštete. Da, hodi. E pa ne. Daj moj led. Nema veze, ajde. Dobro. Ovo je rud koji smo ukrašavali 500 miliona rada. No, vidite vi šta je ovo bre, ovo rupa. Ali da znate, vidite, ovdje sigurno da ste A level. sad kako moguće pre da se popnu stepeni odavde? Dođi. Može? Čekaj. Može, stani ovako. 3, 4, sad. Šta je ovo? Šta će ovo da bude? Ovo će mu bude klisura. Ne, idi dole, tamo ti malo, ne, vrati se. Idi tamo dole. Šta radiš? Šta radiš? Ništa, bre, beži. Aj, rašli. Idi ti dole, pokaži njima. Idi. Pokažu se mi. Nema veze ti što je. Nisam glup. Nema ništa bilo. Uj, tu ti zombi. Znaš da ovdje ima security, ja? Nešto znam. Dobio sam krompir od zombi. Truli. Ne, krompir. To ću jedan trolu nešto. Kako ukusno. Držao trolu nešto. Nestao blok, zato što ti je stao na njega i ne stavlja. Ajde spavam. Dobro sam na ajde, uđu u kuću. Ko će prvi u krevet? Dakle vam, Čak sam poslušam cigaru jednu na terasi. dakle vam. Nešto počelo lagati. Čekaj, popušim cigaru. Baci petrol. Ajde, šine, drugodit ću te pod uputu. Ajde, u krevet. Ti mamu biješ, a? Ti mamu, ajde, sad tu drži. Mega Gamer je upravo dobio batine. Ajde, preš tamo. Ajmo uvati, ja? Čekajte ljudi. Što mi ne piše FPS? Ajmo uvati. Hvala bre. Reci dupe ti trče. Ne možemo. Moramo barem 5 čankova da igra. Nije mi otrovno. Mrtvo. Idem kritika. Alo, vidi! Vidi! Viš kako sam ih nažavu? Šta radiš? Majmun je. Sad seci Idem da ih šišam. šišaj i počni da... Ja ću budem poznati frizer. Aha. Nastavi zvuk. Piše da crknem u lavi, ja crknem u lavi i zašto mi je? Kako ona? Piše da crknem u lavi, ja crknem u lavi i ima i zašto Evo, dođi na šišanje. Ajde, ako imaš čupove. Kako radi dobro ova mašina. Dobio sam samo 5, mamu, gažnije. Ovo još jedno. Ali čiri, mi pusti bezdu. On kao dobio sam samo 5. Šta će nama bude? Ne. Čekaj, idem još...
Eveti i ovima kao nešto punim tebi ne. U ovoj epizodi, a se PvP, noće? Ne. Ajde, što se pričamo? Da. Daj mi jedno drvo što sam ti dala. Izvolite u čest. Gdje piše drvo? Mhm. Ne, što mi upadam u pećinu, brate. Malo ću ići ovdje. I jao. Treba im jedna wooden doors. Znaš tak? Ok, sad ću da ti pokažem što se zove izum. Da vidimo da li možemo nešto učiniti ovdje. Ovdje lepo se samo da imam još malo drve, Niže, trebam bar 3 drveta. Gdje je? Fuck bre. Gdje? Puši, kure. Mamo, kako pukao? Na ventima. Ama nisam bio ni centimetar blizu njega, bukvalno. Da ti manja. Može tako to desiti. Mrzim Minecraft. Zbog ovog buga. Koji nema Inače ne trete. bi mogu živjeti. Rasturio je čest sa drvetom i nema više nijedno drvuče. I mene ti. Znam, ali uništio je čest. Nema više, moramo sad napravimo novi. Vidi ovo, pola kuće nema. Evo, ljudi, šta bi vi uradili da vam se ovo desi? Napišite u komentaru, a mi se vidimo u sljedećoj epizodi. Ćao!